Ja sam Carlos i dolazim iz Meksika. Posle jedne turističke posete Srbiji, rešio sam da se preselim u ovu prelepu zemlju. Ovde živim od 2015. godine. Naučio sam srpski jezik i tek sam počeo da otkrivam bogatstvo srpske kulture. Welcome to the Balkans! Bienvenidos a los Balkanes! Knić! Kako vole ovde da kažu, mnogi su čuli sa Šumadiju, ali svi znaju za Gružu. Prvi mi je dan u ovom kraju. Naučit ću od majstora kako se pravi gružanska pita, kakvog su ukusa vladankini neobični džemovi. Posetit ću čuveni manastir Kamenac, vozit ću se autobusom kakvim su se vozili junaci iz Koto tamo peva, a na kraju će me sačekati gozba u jednoj šumskoj oazi. Dobrodošli u Gružu! Lepe li su, nano, gružanke devojke? I ko što ću se uveriti, ne samo devojke, već i priroda, kultura, hrana, piće. Gruža je oaza u srcu Šumadije i prostire se duž 75 km toka istoimene reke Gruže, koja izvire na planini Rudnik. Ova opština se zvanično zove Knić, po varošici koji je centar ovog kraja, ali svi i dalje koriste ime Gruža, po starom gružanskom sresu koga je ustanovio kralj Aleksandar, a kome su sva ova sela pripadala. Iz ovog kraja su čuveni pesnik Dobrica Erić i pevač Miroslav Ilić. Moje prvo odredište je seosko domaćinstvo Aleksića u selu Guberevac. Ovde sam želeo da svratim od kako sam prvi put probao ukuse iz vladankinog čarobnog špajza. Vladanka je majstralna kuvarica i ekspert za domaću kuhinju. Ona pravi slatko, pekmez, džemove i sokove od neverovatnog broja biljaka. Jagode, kruške, mušmule, maslačka, koprive, gaveza, trnjine, drenjine. Mnogi nisu čuli za neko od ovih biljaka, a kamoli znali da od njih mogu da se naprave ovako ukusne simnice. Vladankin muž Prvozlav se također bavi i vočkama, od kojih pravi vrhunsku rakiju, ali njegove tajne čuvamo sa sledeću epizodu. E, Carlos, ovo je jedna mirisna starinska ruža koju sam ja pre mnogo godina dobila i zasadila. Možeš da pomirišeš, a ja ću da ti kažem šta se od nje pravi. Gružinska ruža? Jes. U, što lepo miriše. Šta misliš, šta može od nje da se napravi? Pa ja vidim džemove, tako nešto, ali ne znam da li može i džem da se dobije od ruže. Pa možda može, ali ja nisam pravila džem. Ja sam pravila sok i pravila sam slatko. To je starinska majska ruža od koje su i naši stari pravili to isto što i ja sad pravim. A inače, ako mislim od ruže, imate, eto da, sok, slatko... Da, od ruže. Od ruže, da. A ovoj korpi... Ima svašta nešto. Počet ćemo, ovdje ima i džemova i slatkog. Znači ima džemova sa šećerom, bez šećera. Slatko je sa šećerom. E, počet ćemo od tih nekih neobičnih džemova koje ja pravim. Neobični džemovi? Neobični džemovi. Znaš gde raste to voće? To voće od tih neobičnih džemova, za te neobične džemove ja skupljam u šumi. To su brekinja, to je trnjina, to je drenjina, svašta, oskoruša. To su sve šumski plodovi, čisti, iz netaknute prirode. Ja idem pa ih berem. Prvo, mnogo se lepo osjećam kad odem u šumu, a drugo, još sam srećnija kad naberem neku količinu koja mi treba i pretočim u ove male teglice. Oni se prave i sa šećerom i bez šećera. Da, pošto mislim i to srećera, i vi ste isto poznata po tome što imate i ono džemove i te proizvode bez šećera. Ono. Bez šećera, jeste. Imam i svoje kupce koji već godinama to kupuju od mene. To malo su zahtevni ti džemovi, ali to se pakuje u manje teglice i gosti kažu i kad dođu ovde i kupci da su oni prelepi. Morat ćeš posle da probaš. Hoću. Nego inače, da pitam samo, je li neko je došao pa da traži slatko bez šećera? Ima i takvih koji misle da može da se napravi slatko bez šećera.
ali nisu upućeni. Jajde, onda da vidimo samo ove džemove što ste mi rekli sad, ono, one malo neobičnije, ono. Ovo je jedan džem koji se pravi od mušmule. Aha. To je jako fini džem. Kad jedeš njega, kad otvoriš teglicu zimi, imaš osjećaj kao da si u voćnjaku i da jedeš mušmulu. Znači, to su prelepi džemovi. E, sad ćemo da vidimo što imamo dalje. Imamo marmeladu. E, a ovdje imam nešto isto neobično. Jedno slatko koje sam ja pravila početkom godine. Ovo je slatko od šumskih ljubičica. To je jako interesantno slatko. To su one male ljubičice koje rastu po proplancima i po planini. Ja vrlo rado idem njih berem, mada treba mnogo, mnogo da se nabere latica da bi se skuvalo jedno tako slatko. Ovo sam ja otkrila jednu neobičnu voćku. Brekinja se zove. Ja prvo nisam znala šta je to, pa sam tražila i vidjela sam to je isto jedno šumsko voće. Ona je jako neobična biljka, jako lekovita biljka. Kažu da je njena kora najlekovitija, ali džem je isto lep. Isto, on ima ukus kao da jedeš mušmulu, znači sličan ukus mušmuli. Eto, to je to. Eto, ono, to nisam ni ja čuo za ovu biljku zapravo. Eto, tako, moraš da probaš. Ja prvi put čujem. Moraš da probaš, jesu. Pa, ovo je brekinja, da. Treba čovjek samo da ima vremena, da voli prirodu i da ode da nabere to šumsko voće i da ga pretoči u teglice. To je nešto najlepše. A inače, ja samo pošto vidim to, ono, kao što mi baš onako isto preveća pažnju. Ono, ko grožđe, ono, sa paprikama. Ovo. Da. Ovo je grožđe. Ja sam ovdje radila kombinaciju. Znači, grožđe mora da bude zdravo. Znači, mora da bude tvrd plod. Takav i ostane. Ovdje ima i crno i belo grožđe. A ovdje, to je kombinacija. Vidite, vidiš kolike su ove male ljute papričice? O, one su najopasnije. A joj, da li su ljuće nego od onih tvojih meksičkih? Jesu, sigurno. Ili tu su negde. Ovo je jako interesantno i isto gosti ovo jako vole i jako im se dopada. To sam ja radila, ima možda jedno 3-4 godine unazad, ali to je stvarno, svi obožavaju. Svi su nekako nepoverljivi kada ga probaju, ali ovdje je spoj, znači i kiselo, i slatko, i slano. Tri ukusa ima. Da, pa zato me baš privuklo tašnje, pošto jeste ono nekako neobična kombinacija, ali vjerovatno može da bude dobra. Svašta ja nešto pravim kad imam vremena. Eto, još imamo i paprčice lepe, ovakve. Jeste. To čiste bez grožđa. Jeste. Ovo je malo, ovdje ima kupinovo vino. To je vino od divljih kupina. Ja isto tako imam kad imam vremena. Idem kad idem, imam vremena, naberem malo tih, ali divlje kupine. I onda napravim to kupinovo vino. Ono je jako lekovito. Viš kako to lepo stoji, naravno, kad da, ga lepo odradiš. A kad ga ne odradiš i kad ne onaj proces urenja ne prođe, zna ono i da su kiseli. Ma dobro, i to da. Čak pa je dobro, to ima sve treba iskustvo i sve čovjek treba nekad nešto da proba. Naravno. Ja predlažem da ti dođeš kod mene i da mi te džemove pravimo zajedno, da naučiš i to, pošto sve znaš. I čak i da idemo u šumu zajedno da noveremo. Povest ćemo Pera. Pero poznaje dobro šumu. Pero uvek ide, šeta, imamo jednog psa i on ide u šumu i šeta sa njim. Tako da možeš ti s Perom da ideš da bereš plodove, a ja ću poslije zajedno ćemo da kuvam. Može. Dogovorili smo se. Dogovorili smo se. Hoćemo. Vladanka će mi pokazati kako se pravi njena čuvena pita, koja je oborila s nogu mnoge poznate gosti. Obukao sam kecelju, zasukao rukave i spremio se da zaronim u testo. Jo, vidim lepu kuhinju. Carlos, sad ću da te naučim da praviš kore za jednu gružansku pitu. A prvo moraš da vežeš kecelju. Ja da budem domaćina. Naravno. Au, što ti lepo stoji. Jo. Je li ovo dovoljno? Dobro, super. Pokriva stomak. Super.
Evo sad, vidim, imamo već ovde ono brašno. Imamo brašno. Šta ćemo da pravimo? Pitu. Prvo ćemo da zamecimo kore, pa ćemo kore da ispečemo na plotni, pa ćemo posle da pravimo pitu. Jel može? A može, naravno. Ali kakva je pita u pitanju inače? To je jedna gružanska pita sa sirom i sa kajmakom. Oh. Oduševit ćeš se, probat ćeš. Jedva u stvari kako napraviš, tako ćeš i da jedeš. Ja ću da se trudim, ali opet... Pa dobro. Sad ćemo staviti ovde malo ulja. Ulja. Dovoljno. Znači, onako pravili smo, da, onako rupu, ono, da, vamo. Da, pa ćemo staviti malo vode. Ovako. E, onda ćeš ti sad da rukama mesiš ovako. Sve, a kao da sve jednom rukom možeš da mešaš, da mešaš, da da. Ovako. Da, dodaješ brašno. Ovako, još malo ćemo, čak još ćemo da damo vode. Polako, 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 polako. Nigde ne žulimo, nigde, a? Nigde, nigde, samo polako. Ovako, ovako mešaj u krug. U krug, da, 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 dobro. Da, da, da. Dobro. Čekaj, još malo vode ti dodam. E, sad vi imate smešaj. Izmereni ono. Super, super. Mešaj, mešaj, Carlos, tako. Jo, sve to lepo mješaj. Sad sjedini, ovako u krug mešaj, da. Sad sam jako monstrum. Okrenu ovako, dobro je, super. Super. Iz močvare. Dobre, dobre, dobre. E, sad ćemo ovako opet još malo brašna. E, sad da se ovako. Ne zalepi, ajde. Da. Ajde, tako. Joj, ako da pravimo neku kuglu otprilike, a? Ovako, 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 Carlos. Tako, tako. Ovako, ono, tako. Samo da vraćam da, da, u da, centar. Da, da. I sa svih strana, pomalo. Dobro, dobro, dobro. Može. E, super. Da pravimo loptu neku. E, super. E, sad ćeš da je okreviš, da okrenem ovako. I sad ćemo to da pokrijemo krpom, da odstoji. Koliko dugo treba da odstoji? Pa možda jedno pola sata. A ja još pola sata. Sad ćemo to ovako da odstoji. Treba da čekam da probam da pitu. E, tako. To je to. Evo sad. Može. Sad ono, uzimam dva komada. Prvo, da, ali nemoj ništa da ga kako stoji, tako, tako ga i stavi. Aha, ne smeš da ga diraš. Da. Dobro. Stavi drugi tu. Ovaj. Tu pored. Može, da. Eto. Malo ćemo da stavimo brašna. E, sad ćeš da valjaš pomalo. Hoću, ovako, a? Nemoj mnogo jako, ne, nemaš aha, potrebe da zapinješ ništa. Opušteno nakon, da samo... E, sad ćemo da okrenemo. Da ih mazim samo. Ovako, da, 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 sad da okreneš. Ćemo malo brašna, ajde opet razvaljaj, ne jako. Opet i samo da ih mazim, a ne da ih dobro. Mučim. Dobro, sad ćeš da staviš po jednu kašiku ulja. Ili namaži sa... Ili, jel mogu možeš, ono inače? Možeš, možeš, namaži. Ovako, prilike, da, da. Ne znam, ja nisam... Svuda, celu namaži, svuda. Aha, da, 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 da. Da, da, svuda moraš da namažeš. Svuda, uzi još ulja. Kašiku ćemo da sklonimo ovde. Uzmi sad drugu koru, namaži isto. Hoću. Primakni ovamo slobodno ulje, da ovde je lakše to. E, da, da mislim, da. I lakše kameri da se... Da, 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 da. Svuda, znači važno je da svuda ulje bude po površini, da se ne lepi. Ako nema ulja i ivice slobodno, ono će se zalepi. Da, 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 treba sve da, da bude pokriveno. Sve, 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 da, da. E, dovoljno, može tu malo, e, dovoljno, spustiš ulje. Sad uzmeš malo brašna iz tupa, pobrašnjavi preko, svuda. A? Svuda, slobodno. Svuda redom brašna. Još slobodno. Da. Ne treba još ovamo? Ne moraš. Možda ovde, ovde još malo staviš. Aha. Da, pošto... Slobodno, slobodno. Pusti slobodno, ništa ne smetam u brašu. E, sad ćeš jednu preko druge da preklopiš. Sada? Jednu, da. Ovako, tako, recimo, kako stoji, ovo. Spusti je. Ne, da ga spustimo ovamo, a? Da boli, preko. Da gledaju jedna u drugu. Da, brašno u brašno. Ovako. Slobodno, tako. Iš. Samo, ništa ne fali. Samo ga podesi. Lepo, tako, da bude. E, sad ćemo ovo da pomerimo.
Sad imamo kod dve tortilje. I sad uzmeš, razvlačiš polako. Znači ništa... Samo da ih mazim, bukvalno. Pa malo možda jače nego da maziš sad. Sad već razviješ još malo gore. Mogu da poludim. Sad možeš da okreni još gore, još gore. Aha, da tamo. Sad okreni na drugu stranu malo. Ovako veše. Tako, da. Pa isto razvaljaj. I opet gore dolje. Da. Najmanje na krajovima, više na sredinu. Tako, još. Tako, i tamo malo. Tamo, da napraviš krug i ovamo, novu se. Treba što okruglije da budi. Staviš malo brašna, da. Preko? Da, slobodno. I rukom ovako premaži brašno, svuk da ti se ne lepi. Malo oklagiju premaži isto brašno da ti se... Sad ćemo da uhvatimo ovo, ovako. Da savija u... Da, polako. Sad nemoj da pritežeš. Oklagiju, a? Nego, sad pomalo ovako razvlačiš, ovako kako ideš, ti pomalo rukama razvlačiš. Aha, treba i ovde u oklagi da se razvlači. Nemo da stežeš mnogo, samo ovako rukama, ovako. Tako, da mazim kuće. Do kraja. Sad stavi ovde malo brašna. Ovde? Da, ovde. Gde treba da se radi, ja? Uvek moraš da imaš brašna, da, slobodno, da. Sad okreneš drugačije, znači kontra. Ovako? Ne, sad ovako. Aha, s ove strane. Ajde. Pa onda valjaš gordol, isto. Znači isto tako, gordol, gore pa dole. Gledaš malo i opet meni se čini da je okruglo toliko koliko bi trebalo, ali... Dobro. Sad opet ovde za ovo staviš. Aha, ono ko zakragi opet. Polako, malo ćemo brašna stavimo da ti se slučajno ne lepi. Slobodno, brašno, ništa ne smeta, višak otpadne. Dobro. Onda opet savijaš polako i ovako rukama, pomalo. I ponovo ovako. Da, tako, dalje, tako, slobodno, dalje. Sve do kraja tako ideš. Nema veze, ništa. Ne moraš više, da. Napravio sam rupu tamo. Ništa. Do kraja. Sad nam je gotova kora spremna za pečenje. A jeste li? Jeste. Hoćemo da je stavimo? Hoćemo da je stavimo. Ajde, hoćeš. Hoću ja da znam ovako. Polako. I onda odmotavaš je polako. Da, odmotavaš. Ovako, a? Ovako. Na dole. I onako samo ga... Jeste, samo odmotavaj, samo nemoj blizu te šporeš ne zakači tebe, da te ne ispeče. Samo polako, slobodno, samo je baci da te ne ispeče šporeš. Ovako. Super. Sad će ona malo da se ispeče. Koliko treba da... Malo, pa ćemo da je okrenemo na drugu stranu. Ovako ćemo sada, ovako. Prema tebi. Jo, već mi se sviđa kako izgleda. Sad ću ti dam nož da ti ovde uhvatiš ovako da je preokreniš. Dobro. To možeš, ali s te strane prema tebi tamo. Neka ga tu, slobodno, da. Dobro. Tamo, podigni tu, pa je uhvati s oba dve ruke. I ja ju samo stavim ovako. Dobro, hoću. Juh! Ništa. Super. Tako. Ovako. Ništa ne smeta. Ništa, super je. Ništa. I mora još malo da vleji. Onda ćemo da je okrenemo ovako. Ono što je tamo da bude ovamo. Aha. Vi mi reci kada. Možeš da je okreneš. Ali ne, moraš rukom, ne možeš. Aha. Ovako. Nežno. Ovako. Tako. Sad kako ćeš da je skloniš ili ja da je sklonim? Pa mogu ja samo da mi kažete kako. Isto opet ono nošemo unutra. Ovako, ali srame da se ne ispečeš. I daj ovamo na sto. Uhvati ovde, slobodno. Neće, nije to toliko. Slobodno. Ovako, a? I ovde je baci. Uj. Jeste vruće, kora. Sad ćeš da je razdvojiš. Čekaj, sam nema da je ovo. Evo ga. Evo, to što nam je bilo bitno da se ne zalepe. Da, to je znači stavljaš dosta brašna da se ne zalepe. A nije se zalepilo? Nije. Sad je stavi dole, pa je stavi na četiri delo. Staviš ovamo prema meni, pa onda od tebe, pa tamo. Aha. Sad stavi ovu. Sad je ovo gotovo? Gotovo, stavi ovde. Super. Ajde sad, tu. I ovako isto, a? Tako, pa prema tebi.
pa onako. I ovde. Samo malo. Šta se... Super. Ali dobro. A, super. Jesam ja prošao kod... Jesi. Hvala. Još jedno skriveno blago među gručanskim brdima je i prelepi manastir Kamenac. Podignut je još u 14. veku, a smatra se da ga je izgradio despot Stefan Lazarević. Više puta je rušen za vreme turske vladavine, ali je svaki put obnavljan i danas stoji u svom punom sjaju. Ovo je danas ženski manastir i njegovo sestrinstvo je poznato po mnogobrojnim proizvodima od lekovitih viljaka, koji mogu da se nabave u ovom manastiru. Kada sam počeo da živim u Srbiji, deo obavezne filmske lektire bila je svakako kultna crna komedija Ko to tamo peva, po tekstu Dušana Kovačevića, a u režiji Slobodan Šijana. Glavni lik u ovom filmu je nezaboravni starinski autobus, marke Mercedes-Benz, a tada nisam ni slutio da ću se ja voziti u jednom od njih. Petko je vlasnik rokerske i bajkerske kafane Ko to tamo peva, a ispred nje ima parkiran identičan autobus onom iz filma. Pronašao ga je 2000. godine u dosta teškom stanju i odmah došao na ideju da ga obnovi i ljudima priredi vožnju kao iz filma, ali ne putem, nego kroz šumu. Ovo je glavni ključ za autobus. To naravno. A kuda se vozimo? A, sad ćete da vidiš, to ti je prašuma jedna, ogromna. Tu, kad bi neko hteo da nas pronađe, ne bi ustao da nas nađe. Sad ćete da vidiš. Ojoj. Kroz pustinju i prašumu, ako znaš. Ovaj. Ja sam je tu nazvao, u stvari, to je neka lovačka kolonija i lovište. Mi je zovemo Vuk. A sad to ne znam. Pa dobro, to jeste, da. To vidimo, ali, jeste Vuk. Ti sam namerno jedno slovo izostavio sad, pa je mi zovemo Vukojbina. Vukojbina. I lepo, ja volim da odem tamo i pobegneš od svakog dana, od svih onih stvari što ćemo gura, posao, biznis, vamo, tamo, naš, problemi. Samo odem tamo i sakrijem se i cijelo dan ne moram da dođem kući uopšte sve. To još daleko od puta, a daleko od puta. Ko me treba, on će da me nađe i molim. A što, pošto sam rekli, sad idemo kroz šumu čak. Kroz šumu, a kad će da vidiš, to je malo, boga mi. Mada je sad neko vreme, malo je popodne, tako da imamo dovoljno. I svetla je sve, super. Koliko je star autobus inače? Autobus je 953. godište. Ojo! Baš mi iz filma onog, nije, to tamo peva. Nije. Film je snimljen sa autobus jednim iz Hrvatske i još jedan koji je se služio bio za onu zadnju scenu kad je bilo ono granatiranje i tako da. A ovaj je autobus 53. godište, a u njemu je motor 960-600. I znači sve na standardu sve to ide ovako, da kažem relativno dobro. A koliko može ono da ide? Pa ja, koliko može da stiga? On ima neke 4 brzine. Ja još nisam ubacio u četvrtu nikad. Samo prva, druga. Kroz šumu ne može da se baci ta četvrta? Ne može. Evo, ovamo je zatvoren put, a sad idemo ovim ovamo alternativnim putem. Vojska. Vojska? Ovo mi ne sluti na dobro, ej. Ej, ovo je još tek stigo, ej, joj. Tata, pukla guma. Uje. Pade sulundar, gore. Ma zna se da dođemo u šumu. Zna se da dođemo u divljinu. Jo, kakav put. A je vozite? A? Je vozite često ovaj bus? Pa, ili samo ovo za posebne prilike? Za posebne prilike, kad...
Posljedno ključ. Ja. I sad ti nekom da pričaš o nekoj vrsti turizma. Kako da ti ovaj put svrstaš u neku kategoriju turističku? Koja je? Ovo ne postoji kategorija. Između drveća se nazire konačno odredište ove fenomenalne ture. Nisam siguran da li smem na televiziji da izgovorim ime ovog lokala, ali vidjet ćemo da li mogu da se provučem. Ovo mesto su duhovi to prozvali Vukovina, jer se nalazi skriveno u šumi, daleko od buke grada. Ovde su nas dočekale gitare slavnog jugoslovenskog benda Smak i fantastičan gulaš koji su priredili za našu ekipu. Ovde bih mogao još nedelju dana da ostanem, ali me čeka još jedan dan da vas upoznam sa Gružom. U Gruši sam manje od 24 časa, a već sam otkrio tajne vladankinih čemova. Naučio da ga pravim pite, osetio mir manastira Kamenac i imao ludačku, bukvalno filmsku vožnju. Čuo sam mnogo toga o gostoprimstvu u ovom kraju, ali ovo je bukvalno prevasišlo sva moje očekivanja. A tek mi je prvi dan. U narednoj epizodi nastavljamo avanturu kroz Grušu. Otkrivam vam tajne rakije Aleksića. Gde se u Srbiji gaje najbolje meksičke papričice i zašto svi govore da niste bili u Gruži ako niste posetili kafanu kod Zneže.